gut gemacht. Drei Award, Mann. Ajmo, gdje je bebica sa... Idi mi donesi iz sandučeta. Idi si Grdorobera, molim te donesi mi iz ovoga. Ja sam goli potrebka. Hoćeš da odeš do Grdorobera? Čekaj da potrčim. Ajmo ovdje koji su čisti. Ovako su se čisti. Ja sam aktivistkinja. Joj, daj. Ide. Ide. Natoram. Ovo je moja. Sada da me vide ljudi. Nemoj da počinješ da se puno bubice, on neko uzu i čuti već 10 minuta. Pa možda je zamenio, nije, možda niko ne krade bubice. Uzuću već 10 minuta. Marko, daj mi koliko daš vam da kupim. Čekajte, čekajte ljudi, ne znam gdje se nalazi. I ja. Draga Elito, večeras ću u vašem gradu biti... Ne mi se drati na uvo, bre Terza. Večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledalci i veliki šef moraju vidjeti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav, veliki šef. Čekaj, Miljana, sačekaj. Evo vam, tebi, Milici. Ko je čistio još? Ja izolaciju. Daću tebi, tebi ću dati pare. Dodaću ti od mojih. Sad treba da kupi kad nešto je sve džabe. Dao sam ti. Kome? Aha, evo. Marko, vidi ovo. Šta ste čistili? Ja sam ponosalo sve. Ovo je da varo bila da zavljam. Munjo, veruješ? Uzela je naravno. Dodaću ti, ja tamo ću ja tebi dati. Daću ti još 200 tamo sa ovdje. Za šta? Aha, to su. Daću vam, pa stoj još dinara, drži. Daću vam pare. Imam ja u džepu. Stala sam zato što Sneža uzima pare kao čistila. Izvin. Daću vam, brta. Gdje si kretena ono raspolo? Čekaj, da. Čekaj. Šta još? Ko još nije uzeo? A? Čekaj, vi ste vama. Nikola, ste uzeli, dajte ruke. Koliko? Ovo nije, aha. Evo ti još. Ti si jedna djela. Dobro. Daj za mesu. Mama, dvema. Uroš ovdje. Dao sam Urošu, daću mu još tamo. Zanjeli mi daš 500. Evo. Kupit ću. Ko su odobreni? Za Vanju i Žanu. Šta bre Vanju i Žanu? Nisu one odebrane, dao sam im sad. Dao sam im. A dao si. Ti, Jelica. Šta je još ostalo? Zola, jesi ti uzeo pare? Za mene i Anđela koću. Evo vam ovako, podeliti, ima tu po 250. Evo, po 250. Ima ovaj. Ne veze, stavu džepa ćeš moći. Ma idite bre u pičku materinu, ne na žurku, bre boli me. Idite, šta vam što čekate ja da vam kažem.